Dragoslave, dođite ovde da vas pitam. Ovo je vaša kuća bila. To je kuća Manić. Da? E sad mi recite, rekao ste da ste silazili dole i videli ove stepenice. Ja sam ih snimio. Stepenice su ostale. Do ovde sam ih, dotle se vide. Stepenice nismo hteli namerno da rušimo, da ostanu kao neka vrsta uspomene. Evo sad mi je došla sestra iz Kanade, sestrić iz Španije i sestra iz Beograda da vide svoje ognjište. Nažalost, sad može da se vidi. Može da se vidi. Mnogo je vode otišlo i ja nikad nisam bio u Velikoj Lukanji. Danas sam prvi put tako je uopšte. Ovo se često dešava u ovom periodu jer se voda je ispusta zbog proizvodnje električne energije. Dobro, ali ovo je previše izvodnje. A ovo je, pa, bilo je čak i više. Čak i više je bilo. Jednom je bilo više. Da, da, da. Ja sam video, kuće su mahom bile od kamena. Da, nešto malo ima cigala. Ovo je specifična kuća koja je služila i narodnoj miliciji svoje vremena, to je bila narodna milicija. Za vreme okupacija držali su je Bugari i onda moj otac skoro 30 godina se tužio sa državom da bi vratio svoju kuću ovamo. Ja sam ovo granje snimao, koje je to drveće? Ovo je jabuka. Koja je bila da Jonatan jabuka, izvrsna. Da, nema ko nije prošao tu, a da je nije uzodnje, a ovo je Dunja. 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 E, interesantno je tu, ne znam da se trenutno vidi, ovo korito. To je kameno korito koje, u koje se snimao sam ta, tucale kruške da bi se pravila rakija. A ovo je selo. E sad mi samo pokažete gde... Jedini objekat koji nije potopljen je ova škola. A mi se trenutno nalazimo ovde. Tu je kuća. Da. A znači, ja sam sve ovo snimio tu. Sve ovo tu je potopljeno. Jezero, sve. Da, sve je to potopljeno. A gde je vaša kuća? A, naša kuća je ovde. Tu. Tu. Ova kuća koju vidite koja je potopljena, ona je znači... Ali ja nisam vidio školu. Gde je škola? Evo je škola, ovo što nije potopljena. A ona je gore. Da, a ovo što je potopljena, ona je tu. Sam snimio. Da. Da, da. A ovo je znači tu, ta gde se vidi ova mala šunica, tu se sad mi nalazimo samo... Odakle je reka dolazila Gostuška? Gostuška reka, evo tu. Evo, to je. Da, tu je. I tu je posle sve to potopljeno. A da, mala Lukanja gde je? Mala Lukanja je dole niže. Niže tamo. Da, da. U stvari u ovom pravcu je tu mala Lukanja. Da. A ovde je najviše Pakleštica. Da. I recite mi, sad, malo samo ovako. Ovo sve dole... Osjećate neko uznemiranje kad siđete i pogledate? Pa kako da ne, sećamo se svega šta je tu bilo, znači mi smo tu godinama živjeli, ja sam možda 50... Ili se gde je put prolazio. Godina, da, da, i onda se vraćaju emocije i kad prođemo sa nekim, mi znamo tu šta se desilo, tu se i prve ljubave dešavale, i sahrane, i rađenja, i jeste videli da je neko od Lukanjaca došao ovih dana da vidi ponovno što se... Da, dolaze često iz frate kao ovde. Kao što su vaše rodbina došle. Da, da, moje sestre, da. Kao što su došle. Da. Dobro. Dolaze i sa puno emocija posmatraju taj predeo i sećaju se svega što je nekad bilo i svi žale za tim što selo nije ostalo. Kako da je, staroplanjinsko selo predivno. Da, da. Velika Lukanja. Da, Velika Lukanja.